Ovog jula samo uz SBB kupi sjajne uređaje na čak do 24 rate bez kamate uz obnovu ugovora. Izaberi Samsung Galaxy S23 za samo 4.999 dinara mesečno, PlayStation 5 za samo 3.333 dinara mesečno ili Huawei pametni sat za samo 1.916 dinara mesečno. Naruči odmah samo na sbb.rs, iskoristi neverovatnu ponudu i plati na rate bez kamate uz besplatnu dostavu. Samo uz SBB.